ali imaš neki plan za nas? Nemoj to da me pitaš ponovo. Hoćeš da mi ne reći kad ćeš konačno da ga ostaviš? A znaš da ne mogu to da uradim tako lako? Miloš je predobar prema meni. Dajem... Oooo! Čekaj! Čekaj! Hoćeš li mi reći kada ćeš konačno da ga ostaviš? Znaš koliko... Jebote, ne mogu da verujem! Čekaj, kako tako sam glupa? Jebote, ne mogu da verujem! Znaš da ne mogu da uradim to tako lako. Miloš je predobar prema meni. Ne sumnju mene, daj mi svu slobodu. Izvini, ali je tebi verovatno onda izgledam kao totalno budala. Ne, znaš koliko te volim. Da si bila samo pre par godina tu, sve bi bilo drugačije. Izvini, ali ja ti verovatno izgledam kao totalno budala. Ne, znaš koliko te volim. Gde si bila pre 5 godina? Da si samo bila tu, sve bi bilo drugačije. Marija, morat ćeš jednom da se odlučiš. Izvini, ali ja onda tebi totalno izgledam kao budala. Ne, znaš koliko te volim. Da si bila tu pre 5 godina, sve bi bilo drugačije. Ne mogu da verujem! Marija, možeš ti čelom da se odlučiš? Njega sam izabrala tad tebe, zadnje. Ali meni to ništa ne znači. Marija, morat ćeš jednom da se odlučiš. Njega sam izabrala tada, tebe biram sad. Ali meni to ništa ne znači. Njega sam izabrala tada, tebe biram sad. Izvini, ali meni to ništa ne znači. Ćao, Milica, šta mi radiš, ljubav? Ništa, čekaj. Ćao, Milice, šta mi radiš, ljubav? Čekaj. Ćao, Milice, šta mi radiš, ljubav? Čekaj.